Pozdrav ljudi, Gato ovdje, dobrodošli u novu epizodu na Mineplexu i danas igramo The Bridges. Igramo The Bridges na Mineplexu i full je. 40 od 40, wow. Ovu mapu dosta volim. Tako da ono... neću to, idem ja dole odmah. Moja taktika. Ulazim odmah u špilju. Ali ne znam ni di je špilja, evo je. O ne, uzo je iron, nema veze. Ja imam dovoljno za pickaxe sad. To mi je najbitnije, da mogu si napraviti pickaxe. Mislim, zašto uzimaš moj iron ako sam ja tu došao? No, uzmi si ga, boli me briga. Trebamo ovu pobjedit, stvarno trebamo ovu pobjedit. Imamo coal, imamo iron, možemo si craftat i... to je to, idemo u pobjedu. Stvarno moramo ovo dobro odigrat. Kao u prvoj epizodi smo ih ubili oko 15-ak. To je stvarno dobra epizoda bila. Moram uzeti malo kamenja i onda ću izaći van da uzmem drva. Da možemo si napraviti i... malo lagam. Zašto lagam? I onda će mi se igrači teleportirati i ja neću moći nikog ubiti. Normalno, kao i uvijek. Tu ćemo ovo. Idemo dalje. Krava neka, evo i svinje. I krave. Jedan. I dođi ti. O daj. To. Imamo barem dosta sad hrane. Mislim nije nešto dosta, ali... može se reći, barem da možemo preživjeti. Dođi ti. To je okej. 3 irona nisu još. Da, drva dok se to peče, ja idem. Ne treba mi baš nešto puno, samo za stikove i... trebamo za stikove i baklje, to je samo stikove, da. Kako bi mogli kraftati, moguće još nešto tamo. 10, to nemam pojma, ne treba mi više. Nadam se da ćemo uspjeti naći neka možda 2 dijamanta, ili tako nešto. Ovo... ops, ne. Čekaj, ko je to? To neki Balkanac? What? Zašto mi bacaš? Zašto mi baca stvari? Wow, ali hvala ti puno. Nemam pojma, ali nije ništa pisao. Vjerojatno onako iz sprdnje, evo ti tu 5 irona. Ne, iron pick sam bacio. What? Molim? Di mi je pickaxe? Ovo ću baš pogledat u klipu. Ja neću se stići stekova, tako da... šta se dešava? Di mi je pickaxe? Nemam pojma, nešto sam napravio, valjda sam ga dropao. A evo ga, bilo je zabagovalo nešto. Idem staviti da mi se peče hrana, ajde. Imam vremena za iron. Mada baš i nema, ali okej. Ajmo sad dole, stvarno moramo naći malo irona za oklop. Tu je znači iron. Koji frame drop. Yes, daj ga malo više. Evo imamo već za boots. Još, ne, imamo i za chestplate, to je to. Stvarno hvala onome liku što mi je dao. Ajmo dalje ljudi moji, moramo ovo napraviti. Bole me usta više od pričanja. Spava mi se isto. Moramo pobjedit. You can use ore scanner. Idemo sad naći još malo irona. Tako, evo ga tu. Imamo ga već super dosta, tako da više nam možda neće ni trebat. Pošto neću imat 100% vremena toliko da ih sve ispečem. Jer ja iskupljam puno i onda na kraju ne stignem ih ispeć. Ovako. Da bude ljepše u klipu. Evo ga još irona to. Ajmo još daj.
Sad još ovaj uzmem i mislim da će to biti dosta. 8, 7, 15 i treba će nam za kapicu 20, 24, 26. 26 će nam trebat ćemo još malo, ja mislim zapravo. Ako hoću i full iron i iron sword, mislim da ćemo trebati još malo. Kakav je Nugato matematičar, a ljudi. You can use ore scanner. Idemo još jednom i to je onda stvarno dosta. Ajmo. Dosta. 25, još imam i 3 spečena, to je okej. Idemo gore. Ne treba mi ovaj gold ore, tako da ćemo ga iskoristiti i idemo. Idem to brzo ispeći jer inače nikad skoro ne stignem otići gore i sve to napraviti i otići na mostove. Tako da idemo se malo požuriti. Nemamo još hrane ni za trčat. Ajmo. Jes, barem se ovo ispeklo. To će nas donekle napunit. Skoro pa full. Zašto mi daješ sve? Hvala. Zašto mi daješ sve? Puno ti hvala. Wow. Pozdrav za ovoga Wedley. Wow. Balkanac, znači stvarno ti hvala. Možda bolje da ja odem i da napravim diamond pickaxe. Šta vi mislite na to, ljudi, a? Može, a? Idemo diamond pick. Trebamo još malo stikova. Diamond pick, brzo. Sad kad ne uspijem naći ništa. Ajmo, brzo idemo dole i tražimo diamond ore. Ne, you can use, no, diamond ore found, ne. Još 3 minute imamo. Moramo biti barem pola, barem diamond chestplate. Ma kakav diamond kapica je okej. Pošto još 3 minute imamo, želim izaći gore. Ajmo. Za 29, treba 30 sekundi da mogu uzimati novi. Yes, tu su diamondi. Diamonds. Please. Evo ih dva, već sam ih iskopao. Bilo je neki bug valjda. Yes, barem imam za sword. To je okej sad. Sad smo mirni. Ako Bog da još barem nađemo 3, 4 i to je to. Još 2 minute, 2 minute. Ne. Ne, nije me ubilo. Yes. Da sam umro, ubio bi se. Malo mi laga, vidim kad kopam da mi laga, da. Evo ga, prikazalo je. Nemam pojma zašto sad mi opet laga nešto. Evo imamo ih 4. Ali trebamo za DMD sword, DMD sword je najbitniji po meni. Neću ni kopat ovo. Da napravim malo baklje. Tako. Još ću jednom probat dole negdje iskopat i to je to, moram onda požurit gore. Stvarno mi laga nešto. Ajde da, još barem 2, 3. 3 mi trebaju. Može i 2 proći. Za boots. Daj, nije valjda da sam ih izgubio. Evo ih. Još jedan, još. Nice, imamo za boots. Na minuti ćemo, Ne. Yes. Trebali bi negdje mi izaći vani, ovdje je previše vode. You can use ore scan, ništa, nema diamonda. Izlazimo na 40 sekundi, moram gore otkopavat. Ne, zapravo neću stići dobiti ovaj jord. Bolje da ja odem odmah gore, da. Idemo mi odmah gore, najbolje. Pošto želim stići gore na one mostove i to. Ajmo. Pa sve voda. Ne, stvarno sve voda. Ako propadne ovdje voda, ja sam onda gotov. I to. 30 sekundi. 30 sekundi imamo, ljudi. Gdje je onaj moj furnace? Evo ga. Nadam se da se ispeklo sve.
Dosta. Skoro pa sve. Šta imamo na sebi od armora? Ništa, okej. Leggings. Da, laga mi jako. A to vidim po tome zato kad craftam ne izbacuje mi odmah item. I diamond sword. I full smo. The bridges are spawning. Okej. If you say that. Može. Nemamo hrane. Ovo nam se nije smjelo desiti. A joj, buraz, pa prije ću po ledu doći. Ajmo. Ovako, ovako. Bravo, care. Bravo, care, prvi smo stigli. Prvi smo stigli, idemo i ovo uzeti. Idemo i ovaj. I nažalost nema nam ništa od diamond armora. Jesmo mi crveni? Jesmo, okej, da vidimo. Bow će nam trebat. Da vidim. Okej, sad malo i ne laga mi sad toliko puno. Nadam se. Ajmo. Led previše baga. Trebao bi promijeniti na default teksturu. Šta vi mislite, ljudi? A mora se ovo sve popuniti pa će izgledati lijepo onda. Ali moje mišljenje je da ja... Je li ovo stvarno rupa? Aha, ovo je bug. Da ja... Da im jel imam išta za ovoga. Ok, uzo je kapicu i da pobacam ovo što mi ne treba. Da neko drugi ne bi uzeo, a ne da mi se nosit po inventoriju. Bow imamo. Ovo nam vjerojatno neće ni trebati, ni drugi bow. Tako da, ok. Idemo. Šta mi laga? Ko da igram na... Možda... Nije ništa lokovano. Glow 30 fps, 40. 60, a prije mi je vrtilo i 100 čak. Sad ćemo mi vidjeti do čega je to. 68, ajmo vidjeti. Nemam pojma šta je. Drugo da sam nešto pojačao, vjerojatno bi zato i bilo, ali... Evo ga, sad je 100. Idemo u fight! Koji su mi crveni? Zelenih je jako puno. Tamo je lik full DMD, a tu je lik... Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Yes. Yes, bježi. Bježi. Moram ubiti ovoga. Ovaj je uzeo ovaj diamond leggings, tako da eto mu. Nek si stavi diamond leggings, ima ih. Ajmo vam. Moramo ih ubiti sve. I moramo ovu pobjediti. Koji smo mi? Crveni, evo ga, zeleni. Odi vam. Gotov je ovaj je sigurno gotov. Lefto je, Tako da smo njega ubili, on je već gotov. I zelenih je 6. Ne, 6 je zeleni, da. Mi smo crveni. A tu je žuti i idem ubiti tog žutog. Ne sviđa mi se baš što me ovaj stalno prati, ali okej. Ubit ćemo i ovoga. To. Ajmo dalje. Eno i tamo zeleni, joj, vidi ih, lopovi. Moramo njih ubiti. Njih je 6 dok je naš 4, nas je dosta, ali... Šta ja znam, nije to tu. O ne. What? Ovaj će bježat sad. Moramo ga ubiti. Ne, tu ima dole neka dvojica, nemam pojma šta je to. Ali idem ih riješiti. Da vidim koji su to. Zeleni dvojica. Ubio sam obojicu. Kao uzao skill bajnu gato, nisam jednog ubio, jedan im je ostao, one. Moram uzeti onaj diamond helmet. Daj. DMD helmet.
Pa imao je DMD. Tu ga ne vidim. Da nije kod mene u inventoriju, nije. Nemam pojma. Nije ni bitno. Zelenih je najviše, osim nas je samo dvoje. Zelenih su mi poubijali čitav tim. Tako da moramo im se odužiti. Ajmo. Idemo. Di ste? Evo ga tamo, Jan ima Diamond Helmet. Jel je to DMD? Je. I on je žuti, tako da njega idemo ubiti. Trebamo i Diamond Helmet, trebamo i... Kill. Laga mi nešto, nemam pojma šta je to, ali... Šta da ja radim? Čak uzimam i dobar speed od ovoga. Ups! Ajmo crveni moj. Nice bowshot. GJ brother. Ajmo. Da vidimo. Evo ga lik. Ovi zeleni su prestekovani, ali mi stvarno moramo sve ubiti. Evo ja ću ubiti tog jednog. Samo napadni onoga, zašto me pratiš? Mogu ga ubiti. I ovaj gotov, ovaj je gotov, ovaj je totalno gotov. Ali dolazi njegov teammate, ubili smo ga. Ups. Ajmo. Bravo Buraz. GJ. I ostali su još dvojica, mi smo neuništivi. Ova ima i cape. Znači da je valjda malo bolji igrač. Zašto on tako... Ko da nas ni ne vidi, samo trči. Ništa, moramo ubiti njega. Ajmo. Bravo. Moramo ga ubiti, totalno ga moramo ubiti. On nije toliko stekovan, tako da... A šta ovaj radi? Wow. Još me izezno. Još si me izezno, ali nažalost morat ćeš umrijet. Morat ćeš nas napustit. Čak sam ja ostao i bez hrane malo. Nemam ni hrane. I još jedan je tamo. Hak lol, oh my god, još me i proziva i za hak. Nema veze. Neko on proziva. Ovdje će morat se mi popeti da ubijemo i ovoga zelenog. Ako je to zeleni. Nadam se da neću umrijeti ako me negdje baci ili šta ja znam. Joj. Da, zeleni. Ne znam ljudi, ali moramo ga ubiti. Moram se i najest. On će mene gurnut bez problema. Jer... Da, ja ću mu sad tu prići. Oh my god! Wow, kako smo ovo dobro napravili. Joj. Znači, ovaj mu napravi kao da ide, al fake hak. Umro je ovaj moj. Ne, 1 na 1 smo mi ostali. Ovaj ja, moj je pao dole. I moramo ubiti ovoga plavog za pobjedu. Idemo ljudi. Evo ga tamo, full iron je. Idemo ga ubiti. I imaš dole DMD hlače, kaže. Ajde uzet ću da budemo kao ono, full diamond, da uzmemo i to. Evo ga, full diamond sword. Ajmo jednu sliku sa Bridgesa. Evo ga. Tamo je jedan lik, ali ja mu se približavam i... To je to. Sup my brother. Sad ćemo ovoga ubiti isto. I to je to. I to je to, ovaj je gotov. Ovaj je gotov, ne. Ajmo. Još jedan bowshot i to je to. Ljudi, to bi bilo to, ovo ja mislim malo duža partija, definitivno je duža partija. Hvala vam što ste gledali i nadam se da vam se svidjela. Dugo nije bilo ovoga Bridgesa, tako da sam evo odlučio da koji snimim i koliko su imali kilova? Di sad to piše?
60 games for 6 kills. Nice, nije loše. To bi bilo to, ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj novoj epizodi i vidimo se u sljedećoj, to bi bilo to. Pozdrav!